Pustinja, brate, ono, haos. A ti si dobro zdravi živ. Ne da se raspali laskara, nego kida šta radi. Mnogo se lepo peču, brate. Šao se drugari dal da snimam, ali dobrodošli u novi video. Da vidite kako izgleda kampovanje u Arabiju, brate. Aj sad, ne. Kažu samo spominješ Dubaj, brate. Ono. Evo ga Neco, brate, sklopio. Evo da vidite kako izgleda skara, brate. Si vidio ti nekad ovo u svojem veku, brat? Ti si stariji od mene, pa brat, 10 godina. Jesi vidio nekad ti ovo za svoje 30 godine, Buras? Ovakvu skaru si vidio, s prohromsku i ovo. Ja, prohromsku. Ja ovo nikad nisam vidio. Ako Neco kaže da vidio, brat. Ja ovo majke mi naviku sam ona klasična skara ko mi, brate. Nešto dole se napravi limeno, rešetkica, cape, stope i piči, bato. Kako će ga potpališ, majke ti? Brat moj, neće se zemala. Koji lik? Paz, nemoj se oprliš. Jebamo, benzina neće gori. Gle, on ga gasi. Da li je moguće? To neki kao benzin za ovo. Da li je moguće se gasi, be? Znači, ga spavljamo. Evo ga. A sigurnosni kao? Sigurnosni benzin. Šta sve ljudi neće da izmisli? Zapalili smo vatricu, postavili smo ceo set, džipa smo postavili ko begi da nam ne duva. Ali ovo jako, brate, nosiš ovde u gepeku džipa, brate, sve opremu. I kad ti se ono svidi, brate, kad ti se dosadi samo cap, staneš u pustinju, izvadiš sve i rokaš ga, brate, jako. Uglavnom, ne za sad, mrak jebi ga, ne vidi se, ali koliko se vidi, vidi. Pustinja, brate, ono, haos. No, interesantno. Nisam probao da vozim, Nemanja vozio, ali gledam, brate, od suvozača, kao kad padne sneg od nas pa voziš, brate, samo što on ima, brate, ono, gume, brate, dobre. I ima dobre gume te za pustinju, gle, kolika je guma, ako se one možda gazi i 300 konji i 4x4, onda s ničim ne može. Evo malo čisto koliko se vidi pustinja, vidi, duzemo neke stvari iz kola. A ti si dobro zdravi živ. Ne mogu se popnem u ovog džipa, to je problem priče. Vidi neco što uzo, vrate. Što je, pileća krilca kao, ne? Ni bataci? Pileća bataci. Vrate, nepismen sam, ne znam koliko. Ne znam šta je, kako izgleda. Al pazi, ovo je 16,5 dirhama, eto kog interesuje, brate, za cene. Evo, brate, australijska teletina, kilo i 135 dirhama, znači neponih 7,5 evra. 7,5 evra, brate, australijska teletina i ovo je pošto je upola, znači 2-3 evra. Evo za sve one, brate, koji ono kažu Dubaji skupo, Dubaji, brate, preskupo, ne može se živi, ne može ono, ne može ono. Te, bra, 800-900 dinara mi teletina, te, bra, australijska. Da. A u Srbiju mi isto toliko košta, možda čak u Srbiju i skuplje, brate. Isto, brate, ovi bataci, znači, bukvalno ono. E, ali bitno da je tu, brate, arapski majonez. Ovo je arapski majonez, ovo je srpski majonez. Znači, evo da uporedite razliku. Arapski majonez, srpski majonez. Ista boja. Ista boja, brate, gle, stvarno. Evo, drugari, ovaj benzin je počeo da dobija svojstvo benzina, brate. Ne da se raspali laskara, nego kida šta radi. A ti si negde zdravi živ. Domaćinski, brate, osjećam se kao da sam u Srbiji u životu imao. Stoče, brate, meso, skara, zebancija na maks. Je, znate vi da je u pustinju ladno, brate? Evo, znači, u Dubaji sam, da kažem nekom da se slikam u Srbiju, da sam u zimsku garderobu, ljudi bi mi se smijali. Ali vidite da i ovde ima zima i ovde ima ladnoć i ovde postoji, samo što nije u toj meri kao kod nas. Ljudi, evo ovo što sam vidio na sto, brate, interesantno, što ovo su ne kao da bodete meso, ali u ovo ima, brate, i nož, možda i sečete nešto tipa lebac. I dobro, ajde, ovde je zabranjeno, ali ovde može, evo, da otvorite vino, ima ovo za konzerve, beš? Za pivo, brate. Dobro, ovde nema alkohol, tako da. I evo je vaš, kao sunđer boba, jeste gledali sunđer boba? Špatula ona kao od sunđer boba, mnogo interesantno.
I ovo smo si noć kupili, to ste možda vidjeli u videu. Gledaj ga šta je, brate, zgodan. Zapaljenje cigare da se spališ odmah. Uglavnom, da se razgori skara pa će pečemo meso. Malo nas ovaj arapski safety benzin, kako se kaže. Malo nas za J. Ja ovo u životu nisam vidio da benzin neće da gori. Za ne poverovati, ja vam bolje da smo na pumpu uzeli litar da ga rasipemo ovde smerak da se zapali. Da gori kao novogodišnja jelka, vati. Ali će se raspali valjda do večeras. Evo, drugari, muzikica, roštiljče. Bata Nemča, gledaj, on si, brate, šeta se. Šeta se, brat, post po pustinju. A pesak tebra, meni lada na ruku, sad ne znam kako je njemu, olal mu ga, vati. Ovo će se ipak raspali, mi se zabavamo za ovaj safety benzin. Ali on će se ipak raspali. Počekamo još jedno 10-15 minuta da se to lepo razgori, da ostane žar. Pa da probamo kulinarsku umeć i da probamo meso ovde što valjaju, brate, imamo kakav je kvalitet. Uzeli smo neki, ovi batačići su već u sosu, tako si ih uzeo? Da, da. Dobra stvar. Kaže, neca da prvo pečemo bataciju, nisi duže peču. Lepo miriše sos. Mada ovde ima mesto na skaru iz ovo. Pa mislim da će svi da stanu, a? Malo da se napravi mesto, može sve da stane. Mnogo se lepo peču, brate. Mnogo dobru boju imaju. Jaka nam malo vatra, brate. Prži se, rasipuje šta radi. Jel, mogu ti reći da je lepa teletina? Tebra, šta je ovo? Da li me zjebavaš da u pustinju, tebra, u sred pustinju bateriju sam naš? Da li me zjebavaš, druž? Da li je moguće ovo? Tebra, šta radi baterija u sred pustinju? A brate, ima debili kao i kod nas. Ne održavaju prirodu, nego bacaju sve moguće. Eto. To svud ima na svijetu. Ni vera, ni zakon ih ne može iskorenivati. Stvarno da ne poveriš, a mi neko pričava da ću nađem bateriju u pustinju, vrate, ovde u Dubaju. Ja bih rekao, ti si, vrate, debil, to uređeno, gore sve. Evo, Daniela, vrate, nabavila drva. Uzela kolac kao da će, vrate, paradajz da sadim u pustinju. Ali stvarno, gledajte, vaka mi koristim u selo za paradajz, buras. Kako ga peče, stvarno dobro vatre. Dobro, ali ovaj sos mnogo dobro, majke. Leti u majnjini. Da provamo, ljudi, proizvodi. Stavi ga tu. Da vidimo kako smo ovo ispekli. Znamo nešto, nismo još za bacanje. Malo je vruće sad, ali... Ovo nije dobro za jedenje, nije mnogo vruće. Dobro. Uuu, ali je neki ljut začin. Ovaj sos je neki ljut. Dobro je samo. Nisi ja da vikuo volko za čiljeno. Da ga zalijemo malo. Lele suza mi pođebamo. Aj ovo malo kulturno posjeću ga, ja se ruki raskomadam. Ej, piletina, brate, ekstra, stvarno kvalitet. Samo su mu jebke, evo se začinjeno, brate. To je jedina zamerka, brate, ova koja je topina, majke. Imao bifte kakav, on beše ne imao nikakvi onionov. Dobro. Brat ispeko bifte če buraz. Koje beše, na australijsko? Australijska teletina. E, brat, sve ima u Dubaji. U suštini što kažu, sve ima za pare. Što je najgore,
Mislim, najgore. Nisu neke velike pare, možda ga priuštiš. Da vidimo bifteče kako je. Lepo se seče i to sa plastičnim u sivi ljušku. Klasičan problem, brate, nigde to na svetu nije kvalitetno. Čekaj da da to da. Ajde mi, evo. Daj mi taj veliki švajcarac. Nema ništa bez švajcarski, brate. Da se suvostrano seče. Evo, šta znači švajcarac? Bato, dobro je. Brat ga peče kao da je ovaj nusret beš. Ozbiljno dobro si ga, medium si ga ispekao tačno u... Samo da ga mi uspemo i sečemo da probamo. Ajde, majku ti. Znači, ajde, ne. Seči se, prijatelju, ne zajebavaj me. Opa. Three hours later. Pa dobro, nije loš. Fali mu nešto na tom, kao i svaki Srbin što kaže, bela smrt, so. Fali mu na tom malo vigetica, so, ponaša, onako da se kaže. Ali je meso ko meso dobro, kvalitetno. Evo, prijatelji, završili smo spečenje roštin. Ovo lepo ide. Ovaj biftek steak, šta je već, nemam ja pojma. Lepo meso, brate, neca ga medium, brate, i cepo. Ja evo ovo mi fazon drugi. Ovo krilce, brate, jedem ga i suze mi idu od njega, spicy je, brate, opasno. Ali za toga steak nadoknađuje, brate. Ja gajem, kao klasičan Srbin, fali soli i vigete, znači, moja sestra, pozdrav za nju, znači, koliko god da ga nasoliš, ona ga mora još pet prstukvata po soli posle tebe. Napravimo malo vatricu čisto da ostane, aj dikele, romantika atmosfera. Da završimo jedenje, da izblejimo još malo, pa da se pakujemo. I prijatelji, kao što ste videli, kampovanje je bilo odlično, napravili smo lep roštilj, meso, brate, videli ste cenu, videli ste ukus, videli ste sve što treba da vidite. Tako da i gore ljudi kampuju, ništa to nije strano, idu u pustinju kao i mi što idemo u šumu za 1. maj i ovako čisto iz ćefa. Nađete lepo mesto u šumu, raspalite skaru i uživate sa društvom, tako i oni gore. Nađu lepo mesto u pustinji, raspale skaru, peču meso i uživaju s društvom. Nam se vam svidio ovakav tip videa, ako vam se svidio, lajkujte, šerujte i obavezno se subscribeujte. Jer vašim subscribe-om doprinosite da kanal raste, da napredujemo i da budemo još bolji i još jači. Sve najbolje i srećne praznike i novu godinu želim vam, Pera Majones, pozdrav!